pozdrav i sredoci, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas izašao novi automobil, to jest nisam rekao igramo GTA naravno. I sredoci, danas je izašao novi automobil. Ne čujem sebe dok pričam, moram staviti jednu slušalicu, pošto ove slušalice stvarno pritiskaju mnogo uho i onda ne mogu lepo da pričam. Izašao je i sredoci novi automobil, a to je Seven 70. Sredoci, ovako on izgleda, znači kupio sam ga 695.000 košta, znači 695k. Znači mnogo, brate, znači mnogo košta, ali vidjet ćemo kakav je ovaj automobil. I sredoci, idemo da ga nabuđimo. Danas je izašao ovaj automobil, nisam mogao ranije da snimim ovaj klip, pošto sam bio nešto do grada, završao sam neke poslove i tako to, pa sam čekaj, stavim ovako makar ovu slušalicu tamo, eto. Kako izgleda je. Za sad ne ide loši, sredoci. Znači, za sad ne ide loše ovaj auto. Mislim ono, brate. Ja mislim da ovaj auto nisu ko onaj X80 i onaj drugi. Ali, ono, ekstra izgleda za sada i sredoci. Znam, ovo je snimio i muđa. Znam, vidio sam klip i ekstra ga nabuđio. Jedan veliki pozdrav za muđu. Muđo, veliki pozdrav za tebe. I idemo sada da stavimo armor do kraja. Inače, senovci, čuo sam da za 7 dana izlazi vila koja će koštati oko 20 miliona. A ja imam samo 1.600.000 kao što vidite. Sorry, možda ne vidite, ne vidite zbog mu face cama. Pa da. Imam 1.600.000 i sad ću još ovdje da potrošim još... čekaj, koji je auspuh, ovaj ili ovaj? Titanum. Ili ovaj. Ajde, sad ćemo Titanum. Ovo nećemo ništa, muziku ja to ne stavljam. To je sirenu, da kažemo. Okej, ovdje ćemo crne tablice, inače kažem, za vilu neću imati para. Ovdje ima samo jedan pojas, tako da ćemo morati i senovci nešto da promenimo ovdje. Znači, morat ćemo da ga ofarbamo, sad ćete vidjeti kako, čekaj. Ovako, da vam stavim oko blue i poslije samo, čekaj. Ne znam da stavim ovako blue. E, stavit ćemo ovako, idemo ovdje. Samo da vidim kako će to da ispadne. Čekaj. Sam prošao ja blue? Nisam, evo ga. A ne, ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se. Ništa, vraćamo se na metalik, idemo. Gdje je ona ultra blue? Evo ga, ultra blue i idemo ovdje. I ovdje sad namještaramo u boju. Samo da vidimo koju ćemo. Brate, ne znam koju boju da stavim, sredoci. Ne znam stvarno koju boju da stavim. Čekaj. Ajde, stavit ćemo mu ovu. Dajmo, da? Ne. Stavit ćemo ovu, ovako. Tako ćemo, stavimo i idemo dalje. Da ga prodamo. Pazi, za 480.000 samo mogu da ga prodam, a još sam ga i nabuđio, je. Custom ili carbon? Neću custom. Spoileri. Oh, reci! Brate, kako stoji ovo? Ovo je mnogo veliko, brate. A? I da mu stavimo ovako? Ovako neću. To bi nisko mnogo. Ovako. Aj, stavit ćemo u ovu, šta ima veze. Spuštena je do kraja. I ovo isto do kraja. Turbo, naravno. 1.400.000 nam je ostalo i senovci. Ja ne verujem. Čekaj, ovako. Ići ćemo blue. Okej. Ovo smo stavili, čekaj. Felne. Idemo sport. Chroma ili... Ajmo, chroma su skupe. Oni, ja mislim da... Što sija tamo kod onog točka? A, gledajte ovo, opresijava se, a? Reci je. A oni ne mogu da se farbaju, tako da neću njih da kupujem. Ja hoću neki koji mogu da se farbaju felne, brate. Aj, stavit ćemo ove, pa šta je vas. Ovo smo ovdje sve namestili. I ovo ćemo stavimo. Ovo smo namestili. Okej. To je to, Windows do kraja. I to je to. To je to, žao mi što nema i senovci nešto bolje da se još nešto napuči. Ali ekstra izgleda, pazite ovo. Kad izlazi. Mnogo ekstra izgleda. Yeah! Baš ekstra izgleda. Meni se sviđa. Opa! Čekaj.
Pazite. Pazite kako izgleda. Pazite vi ovo. Stvarno ekstra izgleda. Mnogo ekstra. Ajde sada ga malo provozamo ovdje do garaže. I to će biti to. Ajde, idemo. Sada vidimo kako on ide. Da vidimo koliko na sat ide. Okej. Okay. E, ali vam kažem, ne ide loše. Ne ide iskreno loše. Ne, ne. Ne ide loše. Iskreno, po meni, ovaj auto ne ide loše. Neću da ga testiram. To je sa drugim automobilima. Ali, ovako po izgledu je mnogo lep. I ne ide, iskreno, po meni ne ide loše. Ne znam kako bi ovaj išao na onaj Wallride ili na bilo šta drugo. Ali ovako po gradu i ovako ovo je savršen auto. I mnogo mi se sviđa, mislim, lepo izgleda. A što se tiče vile... ne znam kada će ovaj apartman broj 3, ne znam kada će tačno izađe, pošto su neki pričali da će kao za 7 dana, ne znam dok ne izađe, ali ne znam, neću imati para i bukvalno da prodam sve ove automobile, opet neću, ja mislim, imati para za tu vilu, iskreno. Evo i sedoci, ovo je moja garaža, kao što vidite, tu su svi najjači automobili, kao što vidite, znači svi najjači automobili su ovdje. Tako da i senoci, ovaj ukratak klip, ja se izvinjavam što je ovako kratak, čisto ste da vam pokažem ovaj auto, ali možda ste već vidjeli i kupili ovaj auto, znači ja kasnije malo, pošto kažem vam, bio sam do grada i nisam stigao da snimim ranije ovaj klip. Tako da i senoci, pozdravljam vas ovaj Vuk. Tako da, to je to i senoci što se tiče ovog gameplaya, nadam se video, ako jeste, ostavite like, sub i kom i pišite mi dole u komentarima šta želite u sljedećem gameplayu da snimim. Tada jedan veliki, veliki pozdrav!